vreme zarobljen. Niko ne ostane večito tu zarobljen. To je ono što možemo da opišemo kao uslovno pakao. Pakao pravi se nalazi na zemlji u svim ovim našim iskušenjima koje trpimo svaki dan, ali nešto što može da se naziva pakao, neko čak i ode, ljudi koji su blizu iskustva smrti, klinička smrt i tako dalje, imaju čak i svedočenje da su bili u paklu i s toga su se vratili. Ja i samo pitam sa religijosne tačke kako su uspeli da se vrate, ali iz tog pakla to je jednosmerna ulica. Znači da nije stvaran, da je negde imaginarno stvoren energetski oblak ili informacija koja govori o tom stanju ubeđenja u kom su oni bili pre nego što su došli u taj moment. Znači, prelazi se na drugu stranu tako što se neko vreme ostane na tom nižem astralu. Zatim imamo srednji astral koji govori o onome što religija prepoznaje kao raj. Tu su građevine, tu su uglavnom kao antički stil gradnje sa stubovima i tako dalje, gde ništa ne radiš, gde uživaš u svemu tome, gde sviraš na oblaku svoju liru, ali je to dosadno i ne može večno da traje. Ako mi u tom ubeđenju mislimo da će to večno trajati, i tek onda dolazi taj viši astral gde nas pozovu naši vodiči i naši anđeli čuvari da je vreme da pređemo do kraja na drugu stranu. Neko bi to nazvao kod Boga, neko bi to nazvao izvor. Ja koristim taj izraz izvor, jer je to jedna masivna, vrlo moćna svetla energija odakle svi mi potičemo. I ono, kad kažemo da imamo tu iskricu Božiju u nama, to je taj segment ili delić energije koju mi ponesemo prilikom rađanja ovde. I sada, ljudi se ovde nalaze u mnogim problemima, raznoraznim problemima. Uglavnom su nesvesni ove korelacije, zato što poenta je kakvi bi to odgovori na pitanja bile ili po kakve smo mi to iskustva došli, ako znamo unapred.